Zdravo svima, dobrodošli na moj YouTube kanal. Pogodite gde se nalazimo. Nalazimo se u jednom od moja dva omiljena grada na svetu. Upravo smo u Las Vegasu. E ovako, navešću vam tri razloga zbog kojih obožavam Las Vegas. Prvi je zato što je uvek sunčano. Sada je januar mesec, zima u Las Vegasu, koja... Naravno, ne mogu ići u kupaćem kostimu, ali ne nosim jaknu, ne nosim kapu, šal, volim palme, volim sunce. Ovdje ne možete biti neraspoloženi, predivno je. Razlog broj 2, ovdje te niko ne gleda čudno ako u 9 ujutru hodaš u šljokicama i roze krznu, što mi je predivno i potpuno se uklapam u tu filozofiju. I broj 3, volim kazino, volim glamur. Las Vegas je definitivno moj grad i snova. Imam mnogo uspomena koje me vezuju za ovaj grad. I u toku trudnoće dosta sam vremena ovdje provela. I moje dete je izgovorilo prvu reč u Las Vegasu, mama. I jedna od mojih svadbi se dogodila ovdje. Tako da ću vas malo provesti kroz Las Vegas. Trenutno smo u parku, moja čerka se igra. A kasnije ćemo proći kroz kazino. I našu Las Vegas šetnju počinjemo iz hotela Wynn, u kome se nalazi najlepša cvetna dekoracija sa konjićima od cveća. Nastavit ćemo šetnju hotelom Palazzo, koji je za mene izuzetno poseban, jer se jedno od mojih 5 venčanja odigralo upravo ovdje. Hotel Palazzo se nadovezuje na Hotel Venetian, u kome se nalazi replika Venecije. Sve sa trgom Svetog Marka, koji ćemo uskoro vidjeti. U ovom hotelu sam pre nekoliko godina prisustvovala Q&A-u koji je organizovala Sofia Loren, prodavnica čokolade Godiva, u kojoj od svog prvog dolaska kupujem jagode. Moj omiljeni italijanski restoran. Sad smo na trgu Svetog Marka, gdje na svakih sat vremena akrobate zabavljaju posetioce. Veliki izbor sladoleda. Ono što je zanimljivo, to je da sam ovu tačku naučila da izvodim još kao dete, pa sam je i na jednom od kolokvijuma na akademiji izvodila. Kao i ovu tačku sa tanjirima na štapu. To je bila moja omiljena tačka koju sam savladala još kao dete. Neizbežno je posjetiti prodavnicu slatkiša. Ova mi se posebno dopada zbog zidova, plafona, lustera. Kada sam sa svojom kumom bila u Dubrovniku, vidjela sam u prodavnici ovakav luster i rekla sam, nije svestan kako bi mi visio. Tako da još uvek sam u potrazi za ovakvim lusterom, mada ne verujem da bi mi muž dozvolio to da okačim. Jao, to je taj luster. Koliko te samo želim. Opet se vraćamo kroz Wynn. Mala šetnica
jedan od novih hotela. Toliko volim da šetamo vuda, pa kroz kazino. Koliko volim Las Vegas. Inače, kazino kao koncept me je oduvek fascinirao. Tu možete i piti i pušiti, nigde ne možete naći sat ili prozor, tako da vam je ukinut pojam o vremenu. Zbog viška kiseonika tu vam se nikada ne spava. Dakle, sve je podređeno hedonizmu. Ovo je jedan od poznatijih barova hotela Vin, iz koga se vidi palaco. Ono što je posebno kada je ovaj bar u pitanju, to je da se ovdje na svakih sat vremena održava show na vodi. Vidjet ćete kako to izgleda i mislim da oni menjaju show na svakih nekoliko mjeseci. Uživajte u ovom divnom prizoru. Čuveni hotel Bellagio, jedan od najlepših starih hotela Las Vegasa. Ova čitava dekoracija je veoma istočnjačka i možete vidjeti i ovdje simbol miša, pošto je po kineskom horoskopu 2020. godina miša. Jao, sve je tako roze i Barbie, živela bih u ovom ambijentu. Inače, sva dekoracija koju trenutno vidite je sezonska. Dakle, pri promjeni sezone ili godišnjeg doba, u zavisnosti koji je praznik na pomolu, menja se i celokupna dekoracija. Samo mi je žao što ne mogu da vam snimim miris hotela. To je nešto neopisivo. U hotelu Bellagio nalazi se i ova predivna poslastičarnica u kojoj se nalazi staklena fontana sa čokoladom koja se sliva od plafona. Naravno i čuveni restoran Cipriani sa svojim poslasticama. Skoro je ponoć, došla sam da bih kockala na svojoj omiljenoj mašini. S obzirom da neka baba sela na tu mašinu i ne ustaje 4 popodne, sve sam pare potrošila da nisam ni stigla do mašine. I sad samo mogu da gledam ove izloge i cirkone i da maštam. Ali dobro, idemo sad u drugo kazino, turistički da prošetamo, jer se poigrati ne možemo više. I tako, baba nam nije dala da kockamo. Tako da, ali to je najgore, kao čekala sam svoj red na drugim mašinama koje niti razumem, niti su mi bilo šta donele. Joj, nije mi suđen. Da, si. Utri prigu na veselje. Gledaj, izlog je. Hoćeš veće. Ali nema para. A dobro.
I verovali ili ne, moja drugarica je ubacila u moju mašinu poslednjih 20 dolara, tako da smo povratile sav izgubljeni novac. Prema tome, ova mašina je definitivno mene čekala i to je moja srećna mašina, tako da je celokupna drama oko kockanja završena happy endom.